na budžet, na produkciju? Pa gram produkcija je zaista isto kao i mnoge firme u jednom velikom gubitku. Izgubili smo zaista dosta para i dosta novaca iz razloga što smo sve plate isplaćivali u punom iznosu, nikom nismo davali otkaz, a jednostavno televizije i sve oni s kojima imamo ugovor za svo ovo vreme, za koje nismo isporučivali emisije, ne su nam plaćali. U tome, šteta je velika. Da li se traži možda pomoć od države u tom smislu? Pomoć od države samo u onom smislu u kom su i sve druge privredne organizacije podnele zahteva, to je onaj minimalac u 3 meseca što je sasvim normalno. Hvala vam puno. Da bude još interesantnije i mislim da je dobro što smo ove kandidate preneli u sledeću sezonu. A da li ste razmišljali možda o promeni članova žirija? Ne. Pa ne može. Ne, sledeću sezonu. Pa kako možemo kad su kandidati Jelenini, Marijini, Anini, od Viki, mislim, svako ima svoje ove i oni ostaju dalje sa njima, to su njihovi kandidati, tako da teramo. Pa što bi razmišljao o promeni žirija kad imamo najbolji žirij? Ja ne znam. Toliko je za ovih 15 godina članova žirija prošlo i imam uvid u svakog pevača, novinara, javnu ličnost i tako dalje, kako se ponašaju, ali ovi mogli snimaju seriju, mogli snimaju film. Sale, danas je krenula uplata sa 100 eura. Recite mi, da se vi aplicirali za to? Ne. Zbog? Ja sam penzioner, automatski sam dobio. A vi ste automatski dobili, da. Na što ćete potrošiti svojih 100 evra? Pa mislim da je čerka uzela 100 evra. A vi ste inače veliki kolekcionar satova. Koliko imate satova? Mislim, dobio sam 100 evra. A već ste i dobili? Dobio sam 100 evra, ali smo Brene i ja imali jednu grupu naših prijatelja gde smo uplatili 220.000 evra za pomoć, naravno, za kupovinu medicinske opreme. Mislim da se zna da neko ne pomisli, uzeli smo 100 evra. Pa vam kažem. Vi ste veliki kolekcionar satova. Koliko imate satova? Evo jedan. A kod kuće? Kod kuće nemam ni jedan. Više. A da, pogram. Ono što sam imao, to je neko uzeo. A koliko ste imali? Pa neću o tome reći. Recite mi, ja sam se malo kasnije uključila, šta je novo, kakvi vidovi zaštite su na snazi? Da, to su malo pre već rekli. Pa ovde napolju, ovde sad može i bez maske i bez rukavice, unutra svi moraju da imaju maske i rukavice. I dobro, rukavice će skinuti zbog aplauza i tako dalje, ali da napravimo pauzu kad idu do toaleta ili onda moraju da stave rukavice. Što se tiče žirija, žiri će imati boksove od preksiglasa i voja će takođe imati boksove od preksiglasa i moramo se čuvati. Mislim, bez obzira na sve, ipak je ovo još jako sveže i niko ne zna šta će se dešavati. Dovoljno jedan da se zarazi sve i sve staje. Što se tiče pevača u Gram produkciji, sada kreću nastupi, na koji način ćete vi zaštititi ljude koji su kod vas u produkciji što se tiče nastupa? Da li ćete imati neke posebne zahteve od vlasnika klubova? Pa mi nemamo neke, mislim da svaki vlasnik kluba treba da zna šta treba da se radi i kako treba da zaštiti svoj lokal. Ne možemo mi da utičemo na njih i da kažemo to, a nadam se da su svi dovoljno odgovorni, da su svi dovoljno pametni, da jednostavno prate kakve su instrukcije, mislim će to biti u redu. Jedino je sad pitanje kada će to početi. Evo, juče u specijalu su neki pevači najavili da je već tu 10. 15. juna mogli da počnu da nastupaju, pa vidjet ćemo. Zaista, sve je ovo još nepredvidivo i ne zna se. Svet je u finansijskoj krizi zbog koronavirusa. Da li će sada pevačima biti povećani honorari ili će možda biti smanjeni? E, to ne znam. To pitajte vlasnike kluba. A vi kao produkcija, pošto sam ja pričala sa nekim pevačima, rekli su, što se tiče Granda, da Grand pregovara kao produkcija, pa, da nemaju oni ništa. Da, što se tiče Zvezde Granda, ne znam, još ništa mi, to su tek početni neki razgovori, pa ćemo da vidimo, uostalom, ne znam kako će biti. Jer ono što sam siguran to je da klubovi ne mogu da napune sa onoliko ljudi, ako se drže propisa. Ako se ne drže propisa, to će biti haos. To je to. Ja se kasnije.